Kako si ti odrastanje imao? Ti si iz ugledne porodice, tvoj otac je neverovatan pevač, neverovatno kakva je dela ostavio za sebe. Pa, jednom reču jako lepo detinjstvo, da kažem, eto, odrastao sam do neke svoje 11. godine u Futogu i negde su se moji roditelji, da kažem, ne samo oni, nego svi, namučili da bi nešto postigli. Eto, samo on kroz to pevanje i tu neku popularnost. Jer sam taj prelazak, ajde, to je negde 4. 5. razred, gde ne možeš da pobegneš od toga da si, što i dan danas sa 47 godina, si sin od Miloša Bojanića, poznate javno činjenje. Bez obzira što ja imam negde i svoju porodicu i svoju karijeru, on je sin, znaš, meni to imponuje, da se ne lažemo, ali negde to malo ti donese i dobrog, ali negde ti donese i loše. To sam negde imao pitanje. Koliko je to uticalo na tebe? Ali te kočilo ili te to pomoglo? Pa nije, vidi, u većini slučaja moram biti iskren da mi je pomoglo, ali bilo je, znaš, jer ljudi kada se bore, sada sam ti to rekao, ja uzet ću primjer oca ili svih tih ljudi kada, da kažemo, da ničega počinješ, znaš, i onda imaš, nemaju ljudi neke, da kažem, predrasude da kažu bilo šta, gledaju te tako, te gledaju. Sada, mene ili bilo kog drugog, ne mislim ni da je ostalima lako, pa on je sinovi, šta on, znaš, u tom smislu, i odmah ti je teže da bilo šta postigneš. I odmah, znaš, recimo, etiketirali su te pre nego što su te upoznali. Pre nego što su čuli, ni kako pevam, ni videli, tako je. Znaš, njemu je, kaže, tata. Pa šta je tata išao mesto mene da peva, ili išao u studiju, ili da bilo šta radi mesto mene. Naravno da sam negde imao pomoć, savet, ili utabane staze da dođem, recimo, do nekih ljudi, što je normalno. A sve ostalo sam morao sam da grebem i da radim i da se borim za svoj život i za svoje ime i prezime, pesme i sve ostalo. Tako da u celini sve to jedno jako lepo detinjstvo, odrastanje, pored roditelja koji su mi, da kažem, omogućili, ali su bili takvi da Banetu i meni nisu nikad davali, moram ti kažem da sam najmanje imao ja u školu kad idemo, pa znaš kao daju ti roditelji za kiflu, uvijek sam najmanje džeparca imao ja i Bane, jer nisu bili tipa mišljenja da nas, kako bi ti rekao, da budemo snobovi, znaš, da se nešto rasipamo parama, nego da sami stičemo i da negde su nas vaspitali onako kako treba. A sad sa ove tačke gledišta, je li to pomoglo da znaš da se nosiš sa parama, da nisi imao u to vreme veliku količinu, nego te tata pošalje sa minimalno u školu? Pa to je negde normalno. Bilo je stvari gde nisu mogli sve da isprate, jer jednostavno samim tim sam vozio sa 18 godina kola u to vreme, 96. i Bane i ja, već si negde odskočio, razumeš, nije to taj standard u Srbiji, znaš, dok ljudi su se borili za neke stvari, nisu imali, znaš, neki srednji stalež, ali negde to bilo dobro i negde su uspeli, ali da ne bi ulazili u temu, negde i nisu, zašto? Znaš, sve ti je dostupno, sve odmah imaš, ali, recimo, dobili smo kola za 18. rođendan, ali Miloš nam nikad nije dao za gorivo. Ja kada sam pitao Bane, odnosno, pošto je prvi 4 godine stariji, i sad dobio stvarno auto, kad je on pitao za gorivo. Pa malo je falo da mu oduzme auto, Miloš, da mu ne da. Ja da ti kaže sipam, kupio sam ti auto i sad ti hoćeš da ti ja sipam. Mislim, to su te neke stvari gde ga je učio i mene, odnosno da moraš sam bre, da radiš, nicaš, ne ti tata daje pare. Ali to je ispravan način. Pa naravno da je ispravan. I negde stvarno smatram da su uspeli, da su negde napravili ljude od nas i sad imamo svoje porodice i to su te neke stvari gde mora da se izboriš i da prelomiš kod dece, da im ne dozvoliš baš sve u životu. Da, jeste. Ali su i preneli na mene da ja više razmišljam o svemu tim nekim stvarima, da ne dopuštam baš sve deci i da im nije baš sve dostupno. Da, to je ono generacijski se nešto prenosi. Pa naravno. Jesi imao neku želju nešto drugo da radiš? Jesi se bavio nekim sportom ili si od uvek želeo da budeš pevač? Pa vidi, od malih nogu sam svirao bubnje, pevao. Živjeli smo, kažem ti, u Futogu i svirao sam bubnjeve i čak i išli smo u muzičku školu i Bane i ja, jer je bila želja Ćaletova bila da Bane i ja budemo harmonikaši. I išao je Bane u muzičku školu i ja, i Bane je opasno svirao harmoniku. A ja sam nešto, odem u muzičku školu, vraćam se autobusom i ostavim harmoniku u autobusu, tako da toliko o tome. Ne, samo mikrofon, da. I ostavim sve, i knjigi, i harmoniku.
Tako da sam od uvek voleo da pevam i to mi je bilo u krvi. Tada su bili šatori, ispraćaj i svadbe, to je bilo nešto neverovatno. Zatvori se ulica i ja ako nisam tamo ili ako me ne vodi Ćale na tezgu, ja 3 dana plačem, ne pričam sa njim, znaš, toliko mi je to bilo u krvi. Ali moja velika ljubav i mali fudbal sam igrao, da je to bilo neverovatno. 7 dana sam igrao mali fudbal, išao turniri i sve. Stvarno? Ma to je nešto neverovatno. I moji drugari i prijatelji koji danas u Novom Sadu igraju čak za reprezentaciju Jugoslavije i Srbije mali fudbal i danas svi ti ljudi se bave ozbiljno malim fudbalom. Tako da smo išli od Bosne, Srbije na te turnire i čak negde sam i zbog tog fudbala malo i zapostavio i pevanje i posao i sve, malo me i to koštalo. Koliko te to koštalo? Ko te vrati na pravi put? Jel te vrati brat ili tata? Pa ne da me vrati na pravi. Pa mislim da ti naš, ajde vrati se da pevaš. Gledaj, ja nisam, spevao sam, ali znači ti ne možeš 2 stvari, znači ti možeš si u Beogradu da ideš na radio stanice da kapiraš, da promovišeš svoje pesme, da ne možeš ti sad da ideš na turnir u Derventu ili ne znam gde, a da ti pesme same idu. Ti možeš se posvetiti 100% svom poslu, kao i svakom drugom. A ja sam toliko voleo mali fudbal, da to nešto neverovatno, znaš. I onda, znaš, odem, nema me po 5-6 dana, što negde nije normalno. Tako da, pa, više i Ćale tu bio taj koji je... Je bio strog prema vama, što se tiče, na primjer, karijere i kada ste počeli da pevate? A slušaj, ne postoji, on generalno ljude koje gotivio, ali ovako nema dlake na jeziku, što to svi znaju, i onda, znaš, nekad ga shvate pogrešno, a u stvari niko ne voli da čuje istinu. Da kažem, od dece do prijatelja i svi ono, kad mu kažeš istinu, gotovo. Ma gotovo, znaš. A on je taj tip čovjeka koji će ti reći, pa koliko god da te bolelo, da kažem da je strog, nije nas nikad u životu tuka, udario, ali je bio strog i ono što on kaže, on lupam, ako sam ti pozajmio nešto, ja si to pozajmio, ako sam ti dao, ja sam ti to dao i kod njega tu nema, znaš na čemu si sa njim. Da. Znaš, imao i svoje principe i stavove i prema nama i znaš, prema porodici, tako da nije bio mnogo stroga, ali se znalo kod njega šta treba se radi i kako. Znao se red. Da. A zašto nemate duet? Imaš ti duet sa bratom? Nemaš? Kako nemam? Evo, brate Cigani me prate 7 dana u 7 kafana. Kako ja to nisam ni vidio? Da, to je toliko dobro. Pa slušaj, evo sad se vraćamo na ovu priču pesama, gde su se snimali po 8 pesama. I onda, znaš, ne mogu sve pesme da isplivaju. Da. Ti sad, evo, i ovi pevači i ovo sad to brzo vreme, pa šta prepevavaju svi ovi pevači i mlađi? Nego sve te stare hitove i jedna po jedna polako, znaš, tako da nikad ne znamo kad će i ova pesma da ugleda svetlost dana. Mada već vidim da je puštaju i da taj Banetov i moj duet, nego i Banet u Čikagu, ja sam ovde, pa sada malo, da kažem, odemo negde na emisiju i da je otpevamo, verujem da bi, ali je toliko dobra pesma da, eto, čućeš je kad... Sad ću, jesam ja tražio, uglavnom stvarno sam slušao. Sve moguće pesme znam. I onda me uvek zanimalo, znaš, viš, nisam dovoljno istraživao. Da, ali jako dobra pesma i odrađena i vidit ćemo kad Bane sad dođe, baš smo i pričali na tu temu, a pisao je Ćale. Stvarno? Da, i to je, ali neverovatno dobra pesma. Porodično delo. Porodično delo, da. Jer nijemo sa Ćaletom, recimo Bane i Ćale imaju duet, a sa Ćaletom ja nisam, ali bi mogli nešto da čisto ostane. Da ima. Da ima, ne to da sad nešto kao vijaš hit, ne, ali da ostane za nas. Za vas. Je li vam on uvek birao pesme ili jeste se savjetovali sa njim? A tu nema, to je, kažem ti, već smo pričali o tome. Moraš sam da izabereš i to da ti neko bira, drugi, naravno da je on, opet kažem, lakši put da li da dođem do Marine Tucaković, to da je on bio ta spona i kontakte i najavio me da sam ja išao, ali posle sam dođeš Steve Simeunovića do svih ostalih tekstopisaca i on ti ponudi 4-5 pesama i ti sam biraš ono što tebi odgovara prija i znaš šta, sad ti neko drugi to